Kočnica! Pomeneću udariti! Ne! Opet je bio pored! Zdostoji se, kameraman, tati! Uhvati me! Sada se uči kamerana da bosi. Imaš 7 nivoa koje moraš da prođeš. Za svaki nivo koji ne uspeš, daješ mi 100 evra. To je više od moje plate, aj beži bre. Dobrodošao u auto, kamermane. Ja ću biti vaš instruktor. Super! Prvi nivo ti je kretanje, tako da ovdje imaš ključ. Već sam ti stavio kao što vidiš. Tako da stani na kvačilo i onda upali auto. Ništa lakše. A šta je kvačilo? Čekaj. Kamerane, sad ću ti objasniti. Ja imam 3 ove nogice. Bravo, imaš 3 nogice. Ja imam svoje 2 nogice. I sad me zanima samo koja nogica je na koje uopšte i šta je kvačilo. Ajmo jedna pauza, kamermana. Ja tebe ozbiljno pitam. Slušaj ovako, levu nogu koristiš samo za kvačilo što je levo, a desnu nogu koristiš za kočnicu i da gasi, ili ti jasno sve? Aha, a šta je kvačilo, šta je kočnica? Ne, ajde samo reci da me ne sprlaš sad. Ne, ozbiljno, imaju 3 ove, a na njima ne piše... Znači, levom nogom je kvačilo do kraja. A to je znači kvačilo? Da, do kraja, do kraja, do kraja. Aha, dobro. I sad desnom drži malo kočnicu. Sad pali auto. Znači ovo moram da držim? Da. Sad daj prvo kontakt, samo to. Bravo. Drži, radi. Da, radi. Sada drži kočnicu, to jest kvačilo, drži do kraja. Kvačilo do kraja, do kraja, do kraja, do kraja. Ajde, sad okreni ključ. Opa! Baci 5, prvi nivo ti je da kreneš. Sad ću ti objasnim kako da kreneš. Da li si ikad vozio auto sa menjačem, kamermane? Nisam nikad vozio auto. Slušaj pažljivo sad. Kvačilo držiš uvek kada... Ali nemoj mi držati kvačilo na stop! Dobro, sad držiš samo kočnicu kako ne bi... Ne moraš jako da držiš jer ćeš mi uništiti. Podmijenuta je ručno tako da pusti sve. A tako mi je najlakše. Okej, sad čuti. Idemo na prvi nivo, a to je kretanje. Šta radiš, kamermane? Ti to pokušavaš? Znaš da ovo ima ovdje, da se... Znam, nemoj mi reći. Moraš da kreneš. Ja znaš kako se ubacuje u brzine? Ja sam do sad vozio samo konjsku zapregu. Šta? Jedno sam vozio motokultivator, ali slabo. What? Daj tamo kvačilo do kraja. Aha. E sad, moram da ti objasnim. Prva ti je ovo. Jasno, ti je nacrta. Mi ovo je samo u petoj. Čuti! Nemoj to da radiš. Prva ti je napred, druga ti je iza, ovo ti je neutral. Onda imaš drugu, vidiš, to je treću, četvrtu i imaš petu, tamo nećemo zalaziti. U pete nećemo još uvijek. Jako sam se sad već mogu ubiti. Ajmo ovako sad. Ajmo ovu ručicu ovako uzmemo. Vi ako imate desnu ruku, ljudi, ostavite svi like. Evo ja ga klikću na tom telefonu. To je to, ostavite svi like. A ti ćeš sa svojom rukom da uzmeš kvačilo ovako, to je to. Nemoj mi toliko držati kvačilo. A rekao si da držim kvačilo. Šta me nervira? Baš si instruktor. Tamo kvačilo drži. Evo, ja ću ti to pomoći. Wow. Uzemo ruku. Dobro. Idemo sad u prvu. Znači, ovako, ovako. Sad, stavi desnu nogu na gas. To je kočnica! Sad puštaj. Ugasio ti se auto. Nije se ugasio. Ugasio ti se auto. A to kineski ne radi. Što kineski? Voziš golfa. Kineski ne radi. Drži tamo kvačilo. Moraš sad da izbaciš iz brzine da bi ti se opet ne bi ugasio. Idemo sad ovako i opet palimo auto. Drži kvačilo do kraja. Držim, evo, držim. Okej, okay, upalili smo auto. Pokušaj broj 2. Prvi pokušaj nije uspeo. Stavi tamo nogu na gas, jesi stavio? Na gas. Pa to je kočnica! Na gas. Aha, nemoj da ga držiš, jesi normalan. U isto vrijeme sinhronizovano. Slušaj sad, puštaš kvačilo i daješ gas postepeno. Dobro, slušaj, kao vaga, znači moraš isto koliko pustiš kvačilo da toliko daš gas. U procentualno baš isto. Bukvalno, evo, drži sad kameru, znači zamisli da su ovo noge. Kako sad puštaš kvačilo, tako isto daješ gas. Bukvalno mora da bude srazmjerno. A kako da ga sad prebacim u prvu? Stavi tu ruku. Dobro. Idemo sad ovde, ovde, sad si u prvoj, puštaj ovo sad. Postepeno puštaš kvačilo, ali više daješ gas, da ti se ne ugasi. Ajde. Pa nisi u prvoj, drži kvačilo. U kojoj sam? Ne znam, izgleda si u rekvercu. E pa spustio si ručno. Spuštaj kvačilo i daj gas, ali jače gas. Jače gas. Stojimo. Jače gas. Okej, stani. Kočnica. Moraš malo sporije da kočiš. Vrat mi je otpao za malo. Si normalno malo sporije kočnica. Dobro. E sad ja i dalje držim kvačilo i kočicu, šta da radim? Puštaj sve. Ajmo pauz, prvi nivo je pređen. Kamerman je uspio da pokrene auto. Aj sad da ti snimim s polja. Kako to radiš? Moraš sve sam. Okay. Ja izlazim iz auta, ti ćeš to sam morati da uradiš. Kamermane, idemo, 3, 2, 1, sad, kreni! Pa, šta radiš? Jaj, kako je, jao, kome ručna? Ajde, ajmo sad opet, 3, 4, sad, ajmo, kamermane, opa! O, idemo, kočnica! Kako jako koči! Definitivno da si prešao ovaj nivo, puštaj sve! To je to, svaka čast, kamermane. E, isključuje se auto. Nemoj reći. Sljedeći nivo su brzine, kamermane. Sada ćeš morati... to je lagano. Sada ćeš morati da naučiš kako da menjaš brzine. Znači, morat ćeš da odeš u prvu, drugu, treću, četvrtu, jel može? Mogu petu. Nemoj petu, čoveče, pa gde da se zakucaš ovde negde, ne razumem. Hoćeš ovaj znak da se zakucamo. U onu zgradu! Nemoj tamo. E, slušaj sad. Ići ćeš pun levi tamo da odeš, ti jasno.
Šta uf? Dobro, ajde. Ajmo, sve iz početka, znaš kako ide. Kvačilo do kraja, hoću da ubaciš u prvo, evo ja ću ti pomoći. Idemo sad ovako, spuštaj to. Sad, puštaj kvačilo, daj gas, ali pun, pun levi. Pun levi da se odeš tamo. Pa, hoćemo gas dati. Samo nemoj da ubiješ ove likiće ovde. Samo shvati, oni nemaju pojma da ti sam prvi put voziš, razumeš? Glej sad, ideš kvačilo, ali morat ćeš pun levi, pun levi. Puštaj kvačilo, daj gas. Ajmo, ajmo, ajmo! Krećemo se! Idi pravo, idi pravo. Gle, gle, gle. Idi pravo, idi pravo. Sad daj malo jači gas da možeš u drugu. Znači, sad okreni ovako. Ajmo sad kvačilo do kraja. Dobro. Idemo u drugu. Puštaj kvačilo, kreni levo. Dosta, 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 stani ovde, stani ovde. Moraš da naučiš da kočiš. Nema u izazovu. Okej, ajmo kvačilo, ovako da ugasimo auto. Srce mi lupa 300 na sat, teče da te lažem. Nivo još uvek nisi prešao, čisto da znaš. Ma daj. Jer sam ja prebacio u drugu, znači morat ćeš sad, ali sve sam. Ja se bojim, tresem se, nije mi dobro, ljudi, bukvalo mi nije dobro. Sad kad si video kako se radi, možeš sam da odradiš drugi nivo, ako želiš da ga pređeš. Znači, imaš ravan put ovde, pravo, bukvalno imaš dosta mesta za sve. Sada ti je zadatak da ubaciš u prvu i u drugu sam i tad prelaziš izazov. To je jedan način da ga završiš. Tako da, sve sam. Evo ja ću da te snimam odavde da svi vide. Spuštamo ručnu, to je to. Kvačilo do kraja. Tako, sad si u prvoj sigurno. Gas, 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 gas. Pa nisi u prvoj, ti si u trećoj fazon. Ajmo sad. Gas i puštaj kvačilo. Gas i puštaj kvačilo. Ajmo, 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 gas, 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 gas. To je to, kamerone, bravo. Sa još malo gasa, cepni mu još gas. Sad kvačilo i u drugu. Kvačilo i u drugu. Ne, to je treća! Ne, to je treća! Šta, ajde u treću. U treću ubacio. Okej, okay, sad se zaustavi, molim te. Jako si blizu desne ivice. Stani, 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 stani. Kvačilo do kraja. Srce mi je stalo, kamerone. Ajde, šta, prva i treća, to isto kao prva i druga. Oficijalno si završio i brzine nivo. Ajmo, aplauz. To je to, svaka čast, kamerone. Daj 100 evra. Sljedeći nivo je zaustavljanje. Sećaš kako smo se ovako zaustavili malo pre? Da. To ti je zabranjeno. Znači sad, ako bi želeo da pređeš nivo, moraš da se zaustaviš sporo. Moraš da kreneš i da se zaustaviš bez da nam vrat odavde otpadne. Znači, do kraja, dobro. Idemo u prvu. Nemoj samo u rekvrc, nego u prvu. Bravo! Aha! Treća je verovatno, sad je prva. Ajmo gaz, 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 idemo gaz i ajmo sad kočenje, a bez da nam vratovi otpadnu. Ajmo, ajmo, sad slobodno za kočenje negde. Bilo dobro. Ako sljedeće dva pokušaja uradiš isto ovo, dužan si mi 100 evra, ti jasno? Aha. Imaš bukvalno samo još dva pokušaja. Ajmo sad to, mislim da si u rekvrc. Evo ga, sad je prva. Kako glupo, ne... Šta glupo? Prva je rekvrc, bukvalno jedno do druge. Zato što stisneš dole, ajde sad, idemo. A ne, to mi... Ajmo sad ravno pravo, bez da se zakoči jako. Samo polako zakoči. A dobro sam krenuo. Bukvalno si me opet udario, neću da udarim glavu, vidiš ovo ovde iza. Neću da lupim glavu u to ovako, je ti jasno? A to je dobro malo za ne želim ovo. Ne, imaš samo još jedan pokušaj, kamermane, poslednji pokušaj za zaustavljanje. Ovaj nivo je najlakši, ne možeš izgubiti 100 evra na najlakšem nivou nikako. Pogledajte vi šta on radi, jesam ti rekao... Čekaj, imam i brisače sad. Jesam ti rekao da ne koristiš levu nogu za kočnicu. I zašto si brisače uključio? Sad ti je zadatak, posljednji pokušaj zaustavljanja. Znači, samo pazite, ne udariš ona 300 bića tamo. Idemo, gaz, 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 gaz. Zaustavi se sporo, jer ako se zaustaviš jako... Opa! Ovo je bilo clean. Svaka čast. Treći nivo si uspješno prešao. Što se dešava, brate? Si ti normalan? Kako to radiš? Zaustavljanje je pređeno, a za sljedeći nivo ćeš morati da budeš sam u autu. Odoj. Znači, sam radiš sve. Dobrodošli u nivo pod nazivom skretanje. Tove sam se plašio. Bez ikakve pomoći morat ćeš sam da radiš brzine, morat ćeš sve sam. Gospodine, ja izlazim iz auta i od sada ste sami. Au, teško meni. Za ovo morate ostaviti subscribe, zato što mislim da ćemo polomiti ceo auto. Kamerane, ja sam sad iz auta, kao što vidiš. Sve moraš sam da uradiš, znači upali auto i sve ostalo sam. Moraš da skreneš ovde levo, jel ti to jasno? Aha. Ljudi, ja se iskreno plašim za svoj auto, ovo je najstresniji video koji sam morao da snimim u životu. Evo ga, kreće! Pa kva, ja, ručna, kamermane, ručna. A ručna, ručna! Ljudi, šta mislite, koja su šansa da uspe ovaj nivo? Treba da skrene ovde iza i da se vrati ovde gde je tačno. Okej, ajmo, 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 ajmo druga, kamermane, druga! Izgleda će uspeti! Za sad je ide odlično, za sad ide odlično. I sad mora da skrene levo. Ajmo da vidimo, će uspeti. Okay. Aj, kako mi ide? Ideš dobro, ideš dobro, ideš dobro, to je to. Moraš da se vratiš tamo gde si bio, znači moraš da se vratiš skroz tamo da bi završio nivo. Ajmo kamermane, ugasio mu se auto. Sad ću ja da ga doteram do tamo, šta sam rekao, do tamo, sad ćemo ga doterati. Moraš do tamo da završiš nivo, sad tamo gde si. Sad ćemo ga doterati, evo. Cilj mu je bukvalno da ode još ovaj ovde deo, ovo će biti jako interesantno, znači kao što vidite, ima bukvalno ovaj deo puta ovde i tu mora da se vrati. Da završi nivo, to mora da uradi. Skretanje nivo ti je na 90%. Ajmo kamermane, to je to, to je to, moraš samo da se vratiš ovde iza gde si počeo. Ajde, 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 možeš ti to. Bukvalno ti ostalo samo još malo. Pa gde ide? Udariće u ivicu, udariće u ivicu. To je to, stani.
stani, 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 gde ode? Završio je nivo, to je to. Nivo skretanja je uspešno završen. Ajmo svi jedan aplauz za kamermana, to je to, vrate, svaka čast. Hvala, hvala. Hvala, hvala svako komu aplaudira. Jesi spreman za sledeći nivo? Šta je sledeći nivo? Ajde, obradujem me. Si siguran da si spreman? Jesam, jesam. Ajde, gle, sad sam se zagrejao, sad mogu nešto kako okay, da vozim. Slušaj pažljivo sad. Kamermane, sledeći nivo, nisi očekivao da će biti ovo, ali spremi se za Rickverc. E, to mi je najlakše, prebacim jer je ovde prvo do ovoga. Ja mislim da sad vidite ovaj deo auta da bude ovako čisti, odličan, ali posle ovog nivoa će biti izudaran 100%. Cilj je samo da ideš u Rickverc, ne da se parkiraš, jer parkiranje će biti poseban nivo. E sad, za Rickverc moraš da stisneš menjač unutra. Znači, kvačilo do kraja. Moraš da stisneš ovako unutra. Pogledaj. A, da klikne. Da, znači moraš da ga ubaciš unutra i onda skroz, skroz levo. Znači, ovako, skroz koliko god može levo i napred. Aha. Ajde ti to sad probaj. Tako. Bravo! I onda daješ gas. Tako da, ja ću sad da stanem iza. Iza? Ne bi ti preporučio. Što? Ostani negde sa strane, te ne pokupim. Okej. On će stati negde sa strane. Kamermane, spremi se. Ja moram samo da vam kažem jednu bitnu stvar. Pre nego što me kamerman udari od nazad, hoću da vam kažem da je novi Dux sada na šopu, tako da trknite brzo. Ne da sam tačno kom sam šop, već je upalio auto, ja se sad plašim. I poručite ga dok još možete, ljudi. Dux je tamo. Okej, kamermane, ajmo ovako sad. Već ide nazad. Opa, opa, opa. Kontroliši auto, kontroliši auto. Okej. Za sad mu ide sjajno. Zapravo je lik prešao nivo bukvalno u roku od 5 sekundi. Šta mislite ljudi, da li ovo možemo da računamo kao da je sve? Ajde, zaustavi se sad. Svaka čast, kamerane. Rickverc nivo je bio najbrži i bukvalno si ga prešao u roku od 5 sekundi. Ej, vidi, sad već tako znam da vozim, da ono mogu na rally da me puste. Ajmo baci bed, kamerane, to je to. Daj taj sledeći nivo, ja. Već si spreman za sledeći. Pa vi kako meni to dobro ide. Samo ću ti reći, sledeći nivo je najteži do sad. Najteži u današnjem videu. Ne mi to pričati. Si spreman? Jesam, ajde reci šta je, obradoj me. Sledeći nivo je parkiranje. Imaš samo 3 pokušaja. I nivo prelaziš tek kada auto stane tačno između dve linice. Kamermane, upadaju u auto, biraj da li ćeš levo, da li ćeš desno. Ništa lakše, vamo ćemo. Okej, znači samo je cilj da staneš između dve linice i pazi... Aaa, noga! I pazi šta, imaš samo 3 pokušaja, jesi spreman? Pa to ćemo lako, gdje je ključ? Evo, izvoli kamermane, ključ. Ljudi, ja se iskreno plašim, znači neću da vas lažem, mene je strah. Za par meseci kupujem novi auto i zato sam odlučio da snimam ovaj video. Da ne kupujem novi auto, ne bi nikad ovo snimao u životu. Jer lik nema pojma šta radi, tebra lik ne zna kako se vozi. Ajmo, šta mislite, da li će da uspe ili ne? Čekaj, preračunavam. Ajde, on sad preračunava u svojoj glavi nešto, ne znam šta radi. Ajde, šta radiš? Hoćemo li da krenemo? Dobro, auto se kreće. Ajde, sad vidimo da li će to uspjeti. Bira levu stranu, okej, znao sam da će to birati zašto je lakše. Zapravo ne bira levu stranu. Zapravo možda čak... Ma kakvi, gledaj ti kako je on stao. Jedno pitanje, kamerane, da li je to... Čekaj, da li je to final? Nije, moram malo u Rickverc da ga ispravim. Okej. Po mene će udariti. Ne. Šta radi? Ljudi, možda zapravo uspeo ovo, pogledajte, znači ostane se samo još ovdje između dve. Malo vamo. Ne zna da krene, ubacit će tipu u treću, 100%. Ali ajde vidimo da li će uspeti. Ovo je opasno, ne znam zašto stojim ovdje. Ne bi ja tu stajao na tvoj mesto. Okej. Još malo napred. Ja ovo ne znam sad da krene na bregu, zato što je ovo malo podignuto. Ajde, stani, gasi auto. Što? Zato što ne znaš da kreneš kad je breg. Krenut ću ga neko. Ajde. I bukvalno je skoro perfektno. Ja ne vjerujem da je uspeo, ljudi, alo, gledaj ovo. Kalkuliše. Ne, zato što je ovo parking mesto, kao što vidite, na gore. A to nije fair, da je ovako pravo, bilo bi dobro. Kamermane, odobrava ti se ovo parkiranje, ne gaziš liniju levo, ne gaziš liniju desno. Samo viri mi iza, ba. Samo malo viri, ali da je ravno parking mesto, uspeo bi. Tako da, kamerane, prešao si nivo parkiranja. Hajmo svi, jedan aplauz. Još uvek mi ne duguje nigde 100 evra. Kako da te nateram da mi platiš 100 evra? Zašto si svaki nivo do sad prešao? Znaš da ovo nije fair? A sam pametan. Ja ti obećavam, sledeći nivo nećeš preći. Šta je sledeći nivo? Sledeći nivo je najteži od svega i ja sam spreman da dobijem svojih 100 evra. Dobrodošao u finalni nivo, kamermane. A to je samostalna vožnja. Sve što sam ti sad pokazao, apsolutno sve moraš samostalno da uradiš. Ako ne uspeš, daješ mi 100 evra. Ja izlazim iz auta, srećno, gospodine. Srećno u tebi pre svega. Meni? Da. Moj auto. Ja sam rekao, kupujem novi auto za par meseci, tako da ako uništiš ovaj, neće biti tolika šteta. Ali ne smiješ da ga uništiš, ti jasno? Dobro je, okej. Sve moraš sam, auto ti je isključen, sve ideš sam. Teško meni. Ljudi, ja se iskreno plašim ovoga, ali možemo da krenemo. Moraš da voziš, napraviš krug, parkiraš, zaustaviš se sve u Rickverc, rukovno sve sam. Ovo je finalni nivo, ljudi, ja se plašim za svoje zdravlje, iskreno za zdravlje svog auta. Da vidimo kako će ovo da funkcioniše. Znači sad treba da skrene levo, da vidimo da li će uspeti ili ne. Za sad ide odlično, svaka čast kamermane, možeš ti to, ajde. Okej, to je to. Ljudi, zapravo ide odlično. Okej, još pravo, još gas. Samo se zaustavi gde si bio zaustavljen, sad se zaustavi na nekom parking mestu i moraš da se parkiraš. Zaustavi se. I sad treba da se parkiraš, kamermane. Diraj koje ćeš mesto. Evo vamo. Okej, znači mora da se
se parkira da vidimo da li će uspeti ili ne. Oh my god, ljudi, mene ovo iskreno plaši, ja se bukvalno bojim ovoga. Evo ga, evo ga, evo ga. Odlazim, dobro, dobro. Ovde je baš loše. Jako loše parking mjesto, jer ima jako puno ovih. Oh, dobro, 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 čekaj da vidimo da li uspeo. Ma vidi, odlično je. E, malo gaziš desnu, ali proći će ti ovo. Znači sad treba da voziš unazad da se vratiš nazad na put. Ajde da vidimo da li će uspeti. Okej, okej, okej. Dobar si, to je to. I sad bi mogao možda malo ispred, to bi ti bilo odlično ako bi uspeo. I tu si bukvalno završio svu svoju vožnju. I ostao ti je samo još treći poslednji korak. Ajde, ajde, šta reći? Poslednji korak je da skreneš ovde i da se vratiš gde smo počeli. To je poslednji korak, bukvalno. Ajde. Malo sam bliže automobilu i to je mali problem, ali slobodno sad kamerode daj gas. Oh my god. Alo, šta si uradio? Jesam te ja udario? Jesam te udario? Jesi, znaš da si mi bukvalno očešao nogu. Jel ti treba prva pomoć? Planiram da ne pređeš ovaj nivo. Alo, jesi normalan? Samo se vrati nazad i to je sve. Ajde sad napravi ovde krug. Znači jako je blizu ivice i to me malo sad brine. Ostalo mu je bukvalno 10%. Opet je bio pored. Dosta. Stani. Gde ovde on? Udarit će se ovde u ivice, alo. Šta je uradio? Znate da mi nije jasno šta kameraman pokušava, ali mislim da će sam sebe da ubije. To je to, gospodine. Alo, u redu je. Zaustavi se, kameraman. Stani. Uhvati me. Kameraman pobegao mojim autom. Alo, stani.